Oprostite, već i sastavljamo. Japanci su bili toliko prema nama korektni i toliko su nam pomagali zadnjih godina da je ovo bilo najmanje što je Beograd mogao da učini, da se okupimo i da im damo podršku. Mislim da je super što su ovoliko ljudi odazvali. Ali ovo je prilika da svi ljudi u Srbiji, pa i oni koji se bave kulturom, kažu jedno veliko hvala Japanu. Ne verujem da Srbija možda je preterano finansijski da pomogne, ali mislim da su ovo situacije u kojima je jako važno da prijatelji znaju da imaju prijatelje i mislim da je ova količina prijatelja danas onako dobra poruka Japancima da nisu sami.